Odbornička grupa Srpske napredne stranke je po svim tačkama na ovoj poslednjoj sednici u ovoj godini, to jest svečanoj sednici koja se održava danas na sam dan grada, glasala po svim tačkama dnevnog reda za. Na dnevnom redu su se našli planovi i programi javnih preduzeća naših koja egzistiraju u našem gradu i koja nam omogućavaju da naš grad izgleda ovako moderno i savremeno, morate to priznati. Znači, efekti rada naših javnih preduzeća se vide na svakom koraku u našem gradu, vide se na svakom koraku u našim selima, tako da je suvišno bilo šta reći o radu javnih preduzeća. Što se tiče, znači, ostalih tačaka dnevnog reda, bile su tu i tačke, usvojeni su planovi i programi raznih organizacija i ustanova kulture. Tako da smo glasali po svim tačkama dnevnog reda za, a želim da iskoristim i ovu priliku da svim našim građanima čestitam današnji dan, Dan grada, i da im čestitam predstojeće praznike, novogodišnje i Božić.